Bratine, moje obavezno posle ovog videa otiste i pogledajte prošli video, znači imajte dole link prvi u deskripciji, šta da vam kažem, uživajte, volim vas bračone sve i tu i tu idemo na 400.000 subscribera. Nešto se ja tako zamislio, braćo moja, kad javi mi se glas. Šare s tim 24 sata u crvenoj boji u Minecraftu, jes čuo? Čuj, reko budali 24 sata u crvenoj boji, pa reko buraz, reko nemam crafting table, lopatu, sjekeru, razumije, kaže on, čekaj, halo, ispravit ću te, reko šta je sad, kaže otiđu u Minecraft. Reko, i šta onda, imaš, kaže, novi svijet. Kakav, reko, novi svijet, ljudno, ja znam svoje svijeto. Kaže, ne, ne, ovaj svijet sam ti ja napravio. Ja, reko, i šta onda, e, kaže, ti izna te i te koordinate, braćo moje, ja došao, halo, ja iznevjerovu, majke, mili, evo, Impe, ne daj mi lagat, ne daj mi ne lagat, dam, buraz. Ne dam, ti, Bogam, nemoj lagat, konju jedan. Ma, ne lažem života mi, milo, uglavnom, braćo moja, vi odradite 3 sekunde challenge, znači, morate da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce, naravno, ko to uspije, neka dole u komentarima napiše hashtag jesam i šta onda Impe, šta onda buraz moj? I ide srce na komentar. Tako je, tako je. Dođi vamo Impe da ti pokažem ovo buraz moje. Halo, hajde, halo, buraz, pa, da, pa ja ne znam šta se dešava. Vidi ovo Impe, vidi buraz ovde. Jo, lažeš čest, šta ima pa čest, da otvor. Jesi vidio, jesi vidio? Pa sve se je jasno, ljudi moji, gledajte ovaj video do kraja zato što će da bude prezanimljiv. O čemu se radi i šta ima u čestu, gledajte ovo. 3, 4, sad. Impe, u dobre ja po tebe. Ja sam uzao, pogledaj ovo. Oj, prepade se, reko nesta. Oh, šta je to, bura, od čega je napravljeno to, od čega? Čak da vidim. Joj, redstone pickaxe, buraz, evo pogledaj. Evo ti, sekira i ovo. A joj. Oh. Buraz moj, moramo napraviti kuću crvenu, razumiješ? Znači, treba nam, ovčica što... vidim pe gore, vidi pederski ovci. Od vam, sad ćete zaklat. Ne! Šta je bola? Gotovo je sad, pisat će djeca u komentare. Ma beži, ba, pederska ovca, šta će mi ovdje, razumiješ? Ajmo dalje. Uglavnom, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, zapratite me na Instagramu. Šta je, brat moj? Hajde, reci. Ovako, morat ćemo realno malo da čitujemo pa da koristimo crafting table. Mislim, realno treba nam, jel tako? Pa treba nam, buraz moj, šta ćemo? Ajde, crafting table, tu si naračuna, braću moja, razumiješ? Šta je tu, jebi ga. E, halu, imam ja ideju, Impe, halu. Gledaj, ba, znači mi ćemo zamisliti da je taj crafting table crven. Ma, kod ovo mora biti crven, pa ja ja ću ga prefarbat, ništa ti ne broj. Evo uzmem crvenu. Imamo problem. Šta je? Cvijet, evo, uzmem crvenu, obojim ga znači u crveno i to će biti crveno. Nije to crveno, to je naranđasto majmune jeda. Od crveno. Vidi crveno, pa ka, ovdje, Impe. Šta je? Pa šta sam onda dobio od crvene ruže? Evo ovdje crvena ruža, dođi vam, od vam. A dobiješ isto, ja mislim, isto, totalno isto. Kako isto, buraz moj, pa ovo je nemoguće. Vidi isto. A drugi cvijet. Jel, vidi bola, ovo je naranđasti cvijet, ovo crveni cvijet, pa nisam ja lud, pa je sti lud, pa ko je ovdje lud, buraz moj? Ma sve je to meni isto, sve je to meni isto. Slušaj, Impe, evo tebi lopatca, buraz. Dobro. Znači, evo tebi lopatca i znaš šta ćemo. Idi ti traži, joj, da li da ja tražim, ne, ja ću ovce da tražim, a ti traži krave, jel može tako? Znači, e, dogovorili smo se. Halo, a znaš ti šta će nam krave, jel znaš? Pojma nemam, što će nam krave? Pa ti si budala, pa ti si budala. Pa daj mi reci, nemoj ići, daj mi reci. Jo, Impe, jel ovo noć pada, šta je ovo buraz moj ovako tam? E, nije noć, nego kiša. Jaj, šta, aj vam, od vam buraz moj, dođo vam. Idem. Dođo vam, moramo se uštekat, znači dok ova kiša nestane. 3 hours later. Joj, braćo moje, dugo vremena je prošla, evo ovaj konj zaspao. Majmune, bud se budaletino, jebote mrva. To me budiš, konj jedan još da te sad u ovom crvenom lopatom nabiju. Pa svić je budaletino jedna, svić je napolju, vidi ovu burazmu. A, svanulo je. Joj, čekaj da ofarbamo u rozu vunu, znači da se slučajno ne zajebe. Joj, Impe. Impe, ima problem, buraz moj. Kakav problem? Ne može se ova vuna ofarbat, de ti probaj, buraz moj, neće ovu. Evo, da vidim. Hajde. Već stvarno ne može, neće. Jao, pa aman da samo bijela vuna može, buraz, e to je već problem. Ništa, tražit ćemo bijele ovce. Jel, od vam. Šta je? Pa buraz moj, bolam, pa znaš ti što sam ti rekao da ideš traž krave, jel? Što? Jel zna? Pa budaletno, skonto sam, ja. Šta si ti skonto, nemaš ti, bolam, štim da skonto. Pa da jedemo, da imamo hrane. Oj, i to konju jedan, i to, ali ima još nešto, Impe, ima još nešto. Šta, daj mi reci, daj molim te. Olo, budaletino, šta je noću, jesu zombi, jel tako? Noć je mrak. Treba nam, burazeru moj, koža da napravimo armor, razumiješ? Da budemo sigurici, jel tako, braćo moje, pa tako je. Pa bravo, Kolumbo, otkrio se Ameriko, od vam. Ono, ja tražim krave, ti ovce i čujemo se, uživaj. O, evo ih. Vidi, ostaje me budala, pa...
Vi, pa, a, eto kravica, ma eto krava, buraz moj. Hajde, dodo ja naći kakvu ovcu, ne bijeli. Joj, daj Bože, da sam nađem kakvu bijelu. E, Impe, halo. Šta halo, je buraz, bilo, šta je? Imaš i ovdje nabrdu, joj, vidi ovdje ovdje ptica. Ima i puno, dobro je. Ma ja, ali imaš ovdje nabrdu ovih, ovih buraz moj krava. Ja, Impe, ima i sivi krava. Da li možemo sivu kravu, čuj kravu, ovu ovcu? Ofarba. Ovcu? Ma ne možeš sivu, ja. Bac sivu, batrat bijela, konju jedan. Ako se pitate zašto će nam ovce, pa zato buraz moj što moramo napraviti kuću od nekog bloka, razumiješ, od kojeg ćemo napraviti nego od vune. On, nju je najlakše ofarbat, razumiješ, tu ti je to kraj priče. Impe, kako ide, mislim, kako napreduješ buraz moj? Pa jedva šore, brat to? Moj, pošto ovom lopatom udaram, nikad ubit kravu, čovječe, jaka krava. Ne može je lopata ništa, imam samo eto osam ovih komada. Ova, ova moja sekre, aaa, Impe. Šta je? Ova moja sekra je brutalna, buraz moj. Devet, halo, devet damage-a, znači diluje, možeš misliti. Joj, vidi ovdje ovčica, joj miline, iz jednog hita ubijem, znači ovcu, burazeru moj. Impe, koliko šone, je skupio, šone, koliko šone. Je skupio koži, šta je? Šone! Šta? A, izmišljam ovo konja, zovem konja, opet, kontakti. Jel, to ti je opet neka fora, znači, hashtag Impe konju komentarima, dobijate srce na komentar. Ne, ne, hoćeš da me vriđaš, šta ćeš da vidiš, ma, evo ne još vrijeđam, kako, u dvije ovuče. Sad ću konja da vriđam. Joj, da li je ovo siva, a bijela je ovčica, ma vidi budali, opet ti, pa dokad ćemo mi tako? Imam brazni, 12 komada ovih, kože ovi. Koji kože? Jel to dovoljno? 12, pa šta će od 12 komada budaletno, treba nam još, treba nam bratu jedno, pa jedno 40 Impe, potruci se. Po, neću, dobra, ja to nikad naći. A nemoj 40, de barem jedno 25, dosta je, ja mislim, dobro, razumiješ, dobro. Barem često i ti da napravimo i čizmice. Joj, šta radim, joj, ali ih ubijam burazeru moj Impe, halo, reci dragička, hajde, imam 18 bijele vune, znači 18 komada, evo 19, majke mili. Pa ne mili. Može, to bi dovoljno za kuću jednu konju. Pa ne može, ali nismo sad pravi buraz moj vilu, razumiješ, napravit ćemo, ne znam, nije, napravit ćemo malo, nešto. Ma ja sam da možemo mi stati unutra. Ma bolje nešto, razumiješ, solidno, ono, standardno. Ma ja kad je hladno napravimo, neće nam biti hladno, pa bit će to. Pa mali... Šone! Šta je bilo? Šta je budaletno? Imamo problem, jedan ogroman problem. Kakav sad problem? Pa ti sam u nekim problema. Pa znaš onu crvenu lopatu što smo imali? Ja? E, nemamo je više. Kako budaletno, šta su radio? Ubio krave s njom, polomila mi se, na pola dijela, pukla na dva dijela. O da, ma nemoj me zeba, ova budaletno jedna, pa koliko si to krava poubio, majmone, jo čekaj, vi ovdje jedni kravci, ajde ja ste malo pomoći. Ubio sam sigurno 40 krava. Jao Impe, 40 Staj. Krava si ubio i koliko su ne dobio, ovaj, kože dobio? Kože sam dobio 19 komada. Pa nisi ti puno dobio, realno buraz. E, halo, ali ima još jedan problem buraz. Ma kakav sad kod tebe problem? Pa ja mislim da mi ne bi smjeli jest možda ovaj, razumiješ ti mene, meso od ovci. Zato što ona vuče malo na rockasto. Nikakav kravi... problem, evo krava ima crveno meso buraz. Pa tu, ali ne smijemo peć buraz, znači živo moramo da pojedemo. Ja, evo ja idem. I ne možemo ispeć nigdje. Ogladnio čovječe. Halo Impe, halo, prijatno buraz, prijatno. Gdje si Šone, pa evo me kraj tebe, gdje si ti? Pa nije, majmune, si izi zgrani, tebi je mjesto na zemlji, evo mene, iza, Impe, halo, gdje halo, dole, a, dole, tu budal, vidite, a ne, ovaj konj, slušaj, ovaj konj je previše lijep za tebe, ti si ružan, pa ono, razumiješ, bez uvjeti, ovako, brate. A, šta je, imaš tu sekuru, dođi da ubiješ koju kravicu, brat moj, evo jedne kravice, treba nam još kože, dobro, koliko nam treba komada, imam ja dvije kože, od vam, evo ti ovu Impe, dođi, evo treba nam još jedno deseta komada. Eto ti pikek, znači ide ruka, evo ja ću ovdje da ubijem ove dvije, dođite vam, smirte se, bolam, oj, ali ima dosta i ovaca i krava burazeru, znači ovo je brutalno, sreća naša, majke mili, posreća ženije moj bra, hej, halo, a jel se dobija koža od konja, hajde probamo. Znači, ne mogu konja ubijat. Izvini Impe, mora. Ovo, dobija se koža budaletino. Ozbiljno. Majke mile, evo vidi, dođi ovamo da vidiš buraz. Znači, eto ista, me, ista idem, koža, idem, to je ta priča. Koliko dobiješ, da dobiješ više komada, ili? Ma isto koji otkravi. E, deda, vidimo sad šta smo skupili, bacaj vam stvari. Znači, ja eto. Imam 21 vunu, imam, o, ne evo znam sad. Evo pola ovog. Ohoho, može, joj, dobro si ti se potrudio, buraz moj, da sakupiš, razumiješ ove kože. Bravo, majmune, ajmo dalje, buraz moj, joj, pa Impe, moramo napraviti crafting table, buraz. Znači, moramo napraviti crafting table, znači, tu nam je, braćo moje, dozvoljeno, rećemo, znači, samo crafting table smijemo da koristimo. Ništa ti ne brini, vješ konju, znači, što stiče drugih boja. Ovako ćemo gledat, stavimo ovo ovdje, nemoj se gurat, majmune. I ovo tu, eto, on je sad crven, je skontu. Šta si radio? Ofarbuja njega, ofarbu. Kako si ga ofarbu? Ma ofarbu, ništa ti ne brin. Ma ne, ti si pobudalio, jes materi mili. Znači, gledaj sad Impe. Jao Impe, jao ima opet velaj, šta je sad?
imam jednu ogromnu ideju. Kakvu ideju, kakvu? Nećemo čitovat, znaš, crafting table će stvarno biti crven, sad ću doći, sad ćeš vidjet. Vidi budalije, čuj, crafting table crven, on mene zajebava, jel de da me zajebaš životan? Halo, konju, konju! Sad ćeš vidjet, halo, šta radiš, šta radiš? Evo, ako uzmem, uzeo cvijeća malo na bru, znaš, moram neko... Pa dobro, treba na cvijeće, daj vam bojiti. Ima na crafting table. Pa tu je on neđe, evo ga, ne znam, šta, tu je bio impe, halu, ovamo ja mislim. Prat sad ovo, brate, moj, hajde, šta ću ja da uradim, hajde da vidim, joj, da li je čeka, nije normalno. Hajde, spreman sam, hajde. Evo ga, crveni crafting table. Pa nisi ti glup ko što izgledaš, nisi majke. Jel da nisam? Ma bravo, bravo teletabicu, gledaj sad ovu, buraz moj, jesi li ti spreman da vidiš ovu, a? Jesam, da li si spreman, znači dobro gledaj, imaš li boje tu kod sebe, tašni cvijeta? Imam malo, imam. Daj, bacaj vam sve, bacaj. Evo ti, sve. Evo te, tu, znači gledaj, deo buc to da vidimo. Lažeš, vidi crvena. Ovo je zgotivno, buraz moj, stan da i sebi napravim, moj brate. Ajde, napravim. Znači tako. Tako, to je to, doktorski, bolan. Ma doktorski, koji impe, ima da napravimo buraz. Ma imat ćemo... Patkice, bijaš konju jedan smetaš. Patkice ćemo napravo, ništa s ti ne skiraj. Ja čekaj, budalije, čekaj, to je to. Impe, halo. Evo, meni ovo, tebi to, imamo još svoj impe. Ej, nemamo više kože. Znači, to je to, buraz. Dovoljno je, vidi, dovoljno je ovo. Pa jesmo dobro oprimljeni, de vam, stani ovdje mene. Gledaj nas. Uzmi pikeks u ruke. Evo. Sve crveno, ma to je to. Ma u fullu smo, to je to. Još je crafting table crven. Pa nema, bolam, pazimo na svaku sitnicu. Nego impe, imaš li ti kakvu ideju, buraz moj, gdje ćemo mi, šta ćemo praviti, razumiješ? Ma pojma nemam, brat. Moramo nešto skontati. Šore, šta je ono iza tebe? Selo! Selo! Jo, pa nema tu, ma nema, svaka nam čast. Pa ovamo ćemo i pravi kuću, buraz. Može, ali sam skontao jednu ideju. Kakvu ideju, brate? Uzmemo jednu kuću iz sela i bukvalno je prepravimo da bude crvena. I to je to. Ma bravo, pa to će nam olakšat posao, bolan, samo tako, to legendo, pa i, pa točno, buraz moj, ja nekad kontam da ti možda imaš gram mozga, nejaš šta. Pa jel da imaš, jel da? Pa, ma imaš, a malo sutra, konju jedan. Jaj, vidi se lijenceta, impe, jo, nejaš šta. Ma druže, brutalca. Ova kuća je dobra, Šone. Brutalca, koja kuća, brate? Evo, dođi da vidiš, ova je brutalna. Koja, nemoj neku veliku, znači, nemamo toliko, to je ta, bravo, ništa znači, kako ćemo, šta ćemo? Evo ja već počnem rušiti, počne znači s tom sekrom i to će biti to. Pa može brat mu. Nego što ne slušaj ovako, aj šta ti ruši, sluša? A ja da postavljam vunu ili da možda ja rušim, a da ti postavljaš vunu, šta misliš? Ajde ovako, znači evo tebi vuna, a ja ću da rušim, znači može li tako? Eto tu i boji, znači pa buraz mu, ošte snaži ti. Počnem, ja sam već snašao, gledaj, evo ga, počinjem buraz, gledaj, počinjem biti crveno. Joj, ima da bude kućica pareksa. Bratine moje, znači obavezno nam dole u komentarima pišite još neke ideje ovako 24 sata u Minecraftu, znači morate, realno, jer ono, ovo je brutalno, men se sviđa, jel ste sviđa impe, a? Ovakav neki kontent da snimam. Ovo je najjača ideja koju smo do sad snimili. Joj, vidi kuće, impe, imaš ti još vune, buraz moj. Imam ja vune, nego evo ovdje cvetova malo da uzmem, ništa ti ne sad ću doći. Hajde, lagano, buraz moj, lagano, znači sam nemoj gdje zapet, pa upast majmune jedan, znači, vidi ovog pjegastog nekog konja, Jesse, konju, ha? Eto Šone, gotova kuća. Jel gotovo? Joj, meni se sviđa, šta je sad, šta je sad? Dođi, šta još treba. Hajde, vidi. Ja, ma bravo, majmo. Eto ga, ma bravo, legendo, ma fali jas jedan, ajde napravi. Joj, evi imam ja, tačno jedan. Ma... Joj, povu su vrata im. Vrata, pa vrata koja moraš srušiti. Pa jebi ga, šta ćeš, takva je, znači tehnika snaće. Uglavnom ljudi moji, vi obavezno ovu kuću ocijenite dole u komentarima od 1 do 10. Šta je bilo im? Šta je bilo, brate? Slučajno sam zeznuo ovaj crafting table, evo vidiš, sad uzmem, stavim ga i stavim vunu i to je to. Jebi ga, ja sam zadovoljan, šta ti kažeš, a? Jesmo uspješno ovo završili ovaj challenge. Prezadovoljan, brate moj, brutalno. Pa to je ono, uglavnom ljudi moji, ukoliko ste vi uživali u ovom videu, obavezno ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, poj!